Ćao. Mi smo danas u vrtiću Anđel. Ovo su moji drugari, isto Anđeli, jel da? Da. Da, Anđelčići su sa mnom danas i spremili smo se da napravimo nešto novo za novu godinu. Mi smo već pravili one naše maske i jelku, a pošto će nova godina biti uskoro. Neko zna kad je nova godina? Ja. Kad je nova godina? Za 10 dana. Pa za nekih 10 dana. Onda ćemo mi danas da napravimo još jedan deo pribora koji nam treba i to su kape. Ste vi raspoloženi da danas pravimo kape? Da, da, da. Znači, za kapu vam treba jedan papir. Ovdje ćemo mi ovako da isečemo jedan deo, da je posle lakše spojimo. Odsečemo ovaj trougao. Što nam treba? Ne treba nam trougao, treba nam ostatak ove kape. I sad ovako. Urolamo. Evo. Pa si htjela da ne srcaš srce, da ne? Ajde sad ti meni pomozi ovdje, mi sipaj malo tog lepka ovako, tu. Ko je uzeo moj makar? Cijelo. Sam ovako jedan pač. Ja imam svoje. Ajde mi daj vidjeti. Evo za nastavu. Ovako, vidi. Sada ću da ti pokažem pa ćemo sljedeći za e tako. I misliš o ove? I ovdje. Anđela, sređem ti uzme. E, tako. Čekaj, ovdje ćemo malo posljedini. Pa na cijelu zove. Pa nisu sad tvoje. E sad ti zatvori samo ovaj oko. A ja ću da lepim ovu našu kapu. Sad ovako je lakše. Da, mi treba odmah. Nešto slično kao ti ideje. Crtiš? Pa vidiš lepo. Pa šta? E, hoćemo sad da skratimo ovu kapu. Čim da vidimo, možda ti stavimo. Hoćemo onda da skratimo pozadi. E, mogu da dobijem maksim. Hvala. Evo ovako, stavi ovdje i probaj da zaljepiš. E! Može? Ne, viš da vidim. Da mi ja da probam. Ajde. Ne, ne. Može? Može. Veliko, to je bila tu. Može? Da, dala sam i da... Češ ti, Anđela, da probaš kapu da vidim kako izgleda. Neću pokaš. Ajde, evo, pa ćemo da pravimo drugu. Kad ti kažem, neću i da... Jao, super. Može znači da stoji. Može. E, pa ćemo sad da napravimo još jednu zelenu. Češ ti, Sađele, sad da mi sečeš ovaj trougao. E, dobro. Sad ćemo... Moj, tvoj je. Šta, da je ubiješ? Evo ja ću da ti dodam lepo. Prvo ćemo ovako da je ubijemo. Evo, samo ti pokaži. E, tako. Dobro. I ovdje, i ovdje ćemo ovako da zalepimo. E, dobro, ja mislim, čekaj, čekaj, mislim da nam je to dosta. Evo, zatvaramo. Tako. Čekaj, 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 sam da ja sad zalepim skroz. Mora prvo da se zalepi dobro kap, pa ćemo onda da isjećemo da se ne ode.
Evo, ovo ću. Ajde sad, ovdje ovaj vrh mi zahefte. Da se ne umaš. Jako. E, bravo. Dobro. E. Mogu ja sad da dobijem makinu? Ne, da, ali moja ne da vratiš. Zato što mi moj ću uzim. Odavde. A, ovako. I onda u krug. E, tako. Moj ću vratit ćeš mi. Dobro, mogu ja malo da popravim? Malo se pogrešila. Malo nije strašno. E, još jedno heftanje ovdje. Jeste završili? Od oba ova papira, da. Jeste završili? Mhm. Bravo. E, da vidim sad. Dobro. Dobro. Sad ćemo da pravimo srđane jedno. Daži? Da ja lepim. Da ja lepim. Da ta bolje. Da ćemo da pravimo devojkama. Ove? Dobro. Ali sam ja sve boje uzela da ukrasim. Še ja da počnem, pošto ti magazin malo zezir. Na počet. Napravio sam auto, super! Bože. Pa šta? Šta boš? Ja ću ovo. Sad staviš. A na čeli. Treba lepa kad je lepa. Ali te pošte uzeli da, samo da bi ukrašavali kafeću vam da ukrašite. Jesu napravio moj. Dobro, sad ćemo da... Sad ću me tkića. Sad bi jedno kuhna. E, aj sad. Aj sad ti tu stavi ruka. Aj, ne moća. Dobro. Pa mogu ja na ovu? Možeš. Ti ćeš možete na drugu. E, sad, samo da začekam posle ukrati. To je, ja bi sad. Ajde sad to učinati. One, two, three. S druge strane. Da. Mogu sad uzeti te mačke? Daj. Poslije ćemo gore. Hoćeš li ti? Da mogu ja posle da sečem i da kefta posle. Evo, da vidim. Evo ga kamion. Wow! E, dobro. Teko ne se, hoćeš još malo ovdje, samo ovako da ovo uradiš isto što i ja da se zalepi. Skoro je ovako da ti tisneš. Kapa dobro zalepi. Lijepo gdje. Da vidim sada se da mi vidim. Lijepo. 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 Šesti... Neće, ne možemo šest više, zato što ćemo po puta. Pet je, jesi si... A meni treba lepa. Izvin. Pa blago Srđano, vidi kako on ima mašku. Pa on ne zna da pravi. Pa svi ćete imati različite maške. Gdje su makaze? Tu su negde. Gdje su meli? Sve u lepite. Pa šta pali ovo? Šta hoćeš? Da može? Meni onako i ovako treba druga zvezdica. Evo. U, du, du, du. Ma kako je ovo? Ide i meni. Pa Ana kaže da je pada anđela. Anđela kaže da je pada. Može ako se treba. Kaže da je pada. Nešto joj je veliko.
sam mislila za svoju glavu. Anđela, drži. Lepo neću. Macete li da da uraz? Ne mogu tu da ti nastavim da namraza jer onda se neće vidjeti. Ja sam zalepio, super! Dobro. Anja. Zašto je Anja kriva? Zašto me gura? Da. Ja ne mogu gubati. Ana, šeftalica. Može mi daš? Izvoli. Šeftalicu. Napravi. Evo šeftalicu. Ja, da. Ja, Ana, pogriješi ti. Neću velike. Nećemo velike, sad ćemo da skratimo. Evo. Kako da pogriješi? Dajte mi šeftalicu. Ej, treba nam. Stani miru. Si uspjela? Bravo. Ali još žutih. Daj mi bijel, mam. Samo sebi napravi žuti pa ćemo da stavimo. Ne. Treba će. Ajde sad da zakrtamo. De. Manu. Ovo? Ovo. Desetka. Evo. Evo, do. Da ti pokažem dakle. Ne, ko zna napraviti mašnicu? Mašnicu, evo sad ćemo. Da mi napravite ono kao pravu mašnicu. E. Ne. Hoćeš da je lipiš negde? Možeš meni da napraviti vašu kapu. E, šta ćemo sad s ovom kapu? Da mi popraviš kapu. Kako da je popraviti? Pa lepo, da bude lepo. Zato da mraz je znači. Evo, može da mi napraviš mašnicu? I kako se? Treba će mi. Ja, možeš mi da mi daš posle. Na, moj ti treba mi linu. A možeš mi napraviš mašnicu? Mogu, sad ćemo da pravimo zajedno mašnice. Češ ovako? Da. Uši. I meni treba. Meni treba li ja? Bravo. Da prvo stavimo na kraj, da smo se dogovorili sa dva. Evo ovako ćemo biti. Da smo velike makaze. To toliko viče. Trakice. Dobro. Još jednu. Možeš meni da napraviš mašinu. Hoćeš još neku da stavimo trakicu? Ne, dosta ti. Sad ćemo da probamo da je. Neće biti najlepši. Sad ćemo sve da... A da mi popraviš to ovo. Evo. Popravite ti moji. Može? Ajde stavi još jednom na glavu dvim kako ti stoji. Kao vi kako sam deda uspela sam. Bravo. Hoću ja da imam to. Stoji kapa. Dobro? Super. Evo, jer sam dobro probušila rupice. Pa puno ti je. Dobro. Evo kako izgledaju naše kape koje smo napravili ovdje u vrtiću. Neke još nisu gotove pa ćemo mi još malo da ih doradimo. Vi možete da probate kod vaše kuće da napravite nešto slično. Ne treba vam puno materijala, znači neki kolaž, papir, kartončić, ove trakice, šljokice, šta već nađete kod kuće. A ja sam sigurna da će te kape izgledati super, super. Se vama dopadaju ove vaše kape. A da me je trakice!